Dakle, u prvoj rundi morate spremiti ukusnu pastu. Nadam se da me nećete razočarati. Pastu? Nemam pojma kako kuvati špagete. Jao, kutija se ne otvara. Hajde. Ema, to uopšte nije teško. Gledaj, otvara se ovako. Shvatam. Ovako. Jo. Sve sam prosula. Ali nema veze, brzo ću to skupiti. Jo, špagete treba kuvati s ljubavlju. Tek tada će biti zaista ukusne. Zapamtite to. Da, slažem se, ali svako ima svoj način kuvanja špageta. Vreme da spremim sir. Ne treba zaboraviti na sigurnost. Moram obavezno sakriti lice, a sada idemo. Jao, kakav užas. Ema, nemoj gledati. Jadni sir, zašto pucaš u njega? Zapravo na taj način ga topim. I tako ispadne najukusnije. Sad mogu dodati špagete u njega. I meni treba sir. Ali bit će dovoljno da ga samo narendam. Ovako. Ovdje se slažem s Emom, ali rendati sir treba pažljivo. Koristit ću specijalnu kesicu za to. Ovako. Ništa se nije prosulo. Zašto ovdje tako smrdi? Kako sam mogla da zaboravim na svoje špagete? Ajoj, to se sigurno neće svidjeti Benu. Hitno moram smisliti nešto. Znam, poslužit ću žele crve sa sirupom od jagoda. To je prava pasta. Ben će biti oduševljen. Svaka čast, unuko. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ovu pastu u sredini. Fuj, jeo sam mnogo ukusniju pastu. Ova me je razočarala. Sad ću da probam pastu ovom velikom komadu sira. Oho, izgleda baš prelepo. Da, to je već mnogo bolje. Želim pojasti još malo. Joj, kako teško. Šta? Je li to sve? Toliko mnogo sira i tako malo špageta. O, kakvo neobično jelo. Izgled nije nešto, ali probat ću. Oho, baš mi se sviđa. Ema, čestitam. Tvoja pasta je najlepša. Mnogo volim žele bombone i sirup od jagoda. Znala sam da će mu se svidjeti. U ovoj rundi želim ukusan sladoled. Spremite ga za mene. Ništa teško. Kako se pravi sladoled? Hitno moram nešto smisliti. Nadam se da ću u TikToku naći neku zanimljivu ideju. Evo ga. Stvarno mogu iskoristiti Kinder jaje. To je tako jednostavno, ali tako zanimljivo. O, pogledajte kakav dobar autić sam dobila. Super! Sigurno znam da moj unuk mnogo voli jagode. I naravno voli kiwi. I sjećam se da mu se mnogo sviđa borovnica. Tako da ću sada napraviti savršen sladoled. A bit će napravljen od njegovog omiljenog voća. I naravno, koristit ću najsvežije mlijeko. Moje omiljeno. O da! To je bilo super! Bako, stani! Unutra je moj autić. Čekaj, daj mi da ga izvadim. Čekaj, kažem ti. Ema, šta to pričaš? Ne ometaj baku. Idem da zaledim svoj sladoled. Jo, baka ništa ne čuje. Uzgred, smislila sam kako da napravim sladoled u obliku voza. To će biti mnogo dobro. U svaki vagon ću sipati malo azota.
A zatim ću dodati sladoled različite boje i ukusa. To je to. I naravno, svaki vagon treba dodatno ukrasiti. Za to ću koristiti šarene konfete i divne figurice dinosaurusa. Pogledajte kakva lepota! Sklonite se svi, voz sreće će uskoro stići. Jao, baš cool. Jao, moram požuriti. Svi su napravili tako lepa sladolede, samo ja nisam stigla. Nisam trebala toliko dugo igrati se sa autićem. Dobro je što se moj sladoled sprema baš brzo. Moram staviti svoj kinder u frižider da bi se stegnuo. Ovako još dugo neće stići. Daj da ti pomognem. Mislim da je dovoljno. Bako, evo tvog sladoleda. Možeš se vratiti ka stolu? Hvala, dušo. Devojke, pogledajte kakav lep sladoled sam napravila. A mislim da će se Benu mnogo svidjeti. Oho, da vidimo. I ovog puta su sva jela prelepa. Probat ću prvo ovaj kinder. Izgleda zanimljivo. Baš ukusno. Nisam znao da se od kindera može napraviti tako lep sladoled. A sad ću probati bajkin sladoled. Oho, već vidim svoje omiljene bobice. Prelepo. Nisam znao da baka ume praviti tako lepe sladolede. Jao, a šta je ovo? Oho, autić. Bako, smislila si sladoled sa iznenađenjem. To je baš super. Kakav je ovo voz? Još nikad mi nisu tako služili sladoled. Za takav sladoled koristit ću zlatnu kašiku. O da, nerealno ukusno. Ima još i različite ukuse. Ovdje su i jabuka, i bubblegum, i borovnica. I sve to u divnom vozu. Šef Betty, oduševljen sam. To je zaista najbolji sladoled. Nisam ni sumnjala da ću pobediti. Sad mi se jede. Lizalica. Napravite je za mene. Nadam se da ćete uspjeti. Lizalica, mislim da ću uspjeti. A moja lizalica će još biti i zdrava. Spremna sam da radim u 4 ruke da bih pobedila ovoj rundi. Wow. A meni će i 2 ruke biti sasvim dovoljno. Napravit ću lizalicu od džema od jagode. Taj džem sam sama skuvala. Treba ga sipati u šerpu, a zatim dodati šećer i vodu i sve to dobro promešati. Izgleda baš lako, pokušat ću da ponovim. Prokletstvo, samo što ja nemam džema. Mada, ne treba mi. Koristit ću gumene bombone umjesto džema. Sa njima će moja lizalica biti ne samo ukusna, već i mnogo lepa. To je to. Ostaje samo sačekati da se to sve stvrdne. Svaka mi čast. Ovu lepu jabukicu ću nabosti na štapić. To je to, a sad ću umočiti ovaj sirup. Odlično. Stavit ću ga na tanir i da bi se što pre osušilo, duvat ću na njega. Jao, ne, to je teže nego što sam mislila. O da, mešavina za lizalicu je skoro spremna. Ostaje samo da je sipam u kalupe i sad čekati da se stvrdne. Onda ću dobiti puno malih lizalica. Pogledajte, to je baš slatko. Zalepit ću ih ovako da se okreće. Benu će se svidjeti moja ideja. Ben, vreme je da odlučiš ko je pobedio. Kakav težak izbor. Probat ću prvo ovo zeleno nešto u čaši. Ukus je kao čaša.
Kakva je to lizalica? Sljedeće je na redu ova vrtelica. Izgleda baš moćno. Mogu se igrati s njom. Jao, ipak to nije bila dobra ideja. Jao ne sviđa mi se više. Ostao je posljednji kandidat. Bako, nadam se da me barem ti nećeš izneveriti. Jao, prelepo. Ova lizalica nije samo mnogo ukusna, već i mekana. Pa to je jabuka. Bako, to je genijalna ideja. Svaka čast. Ja, pobedila sam. Hvala, unuče. Baš mi je drago što ti se dopala moja lizalica. Dakle, završila sam crtež. Naš prvi zadatak je žele u flaši. To nije teško za šefa. Da bih napravio originalno jelo, koristit ću bombone. Mala ih obožava. Dakle, treba mi flaša. Sada treba sipati bombone unutra. To nije teško. Izgleda da su to sve crvene bombone. Sad mi trebaju plave. Onda neka budu žute i zelene. Jao, za malo da zaboravim na naranđaste. Odlično. Flaša je puna. Sada treba to sve promešati. Tako je. Namerno sam ostavio malo mesta da bih dodao meda. Odlično. Sada mogu zatvoriti flašu. A sad je vreme da zaledim to. Za to će mi trebati gumene rukavice i ova ogromna tegla. A to je moj suvi led. Odlično. Idemo. Stavljam suvi led u teglu i čekam. O da, ovo je veoma lepo i spektakularno. A evo naše flaše. Stavit ću je unutra. Nekoliko sekunda i to je to. Moj žele je spreman. Cool. Wednesday, gdje ćeš? Treba mi najsvežiji i najukusniji med. Čele, dajte mi ga. Što, jeste se uplašili? Dobro, uzet ću sama. Sada ostaje samo sipati med u flašu. To nije teško za mene. Radim to svaku subotu. Eto, košnica je prazna, a više mi ne treba. Stvar, šta si donela? Žele oko? Dobra ideja. Ali zašto samo jedno? Da, tako je bolje. Sada mogu napuniti celu flašu. Divno. Mogu je zatvoriti. A gdje je moj napitak za smrzavanje? Evo ga. Ovog će biti dovoljno. Kako otvoriti to? Šta? Svi su već završili? Wednesday, hoćeš mi pomoći? Stvar, dođi ovamo. Svaka čast. Izvoli. Hvala puno. Ali čime napuniti ovu flašu? Znam. Obožavam čokoladne bombone Oreo. Tako su slatke i lepe. Sigurno sam da će se i malo dopasti. Eto, to je to. Dalje mi treba med i kola. Mislim da je to sjajna kombinacija. Wow, tako lepo. Tačno. Treba to zalediti, ali ovo nije problem. U tome će mi pomoći moj sladoled. Kako je lep. I hladan. Smrzavam se. Ali to mi je i trebalo. Eto, jednog dodira je dovoljno. Eto, koliko još da čekam? Završili smo. Wow, kako je sve lepo. Stvarno ste se potrudili, svaka čast. Probat ću prvo ovo. Wow, osjećam kolu, super. A sad ću probati ovaj žele. Ovo, žele oči. To izgleda strašno, ali probat ću. Prilično dobro. Wow, koliko ima slatkiša ovdje. Neverovatno. To
To je sjajno. Sada znam ko je pobednik, to je šef. O, to sam ja. Ha, to. Spremite mi, molim vas, kokice. O da, vi ste na pravoj adresi. Za takav slučaj imam poseban aparat. Samo treba sipati zrna unutra i ostaviti malo mjesta za bombone. Pošto mala voli slatko, sigurno će se joj dopasti i slatke kokice. O, šta se dešava? Jao, tačno, zaboravio sam staviti poklopac. Pa dobro, dešava se. Ja nemam takav aparat, ali ne treba mi. Ja ću spremiti kokice u mikrotalasnoj. Kako ste naivni? Ovako nikad nećete pobediti. Ja ću spremiti kokice na poseban način. Treba će mi ovo. Stvar, stavi kukuruz unutra. Hajde, požuri. Dobro. Sad mi treba bomba, a bit će eksplozija. Hej, što si se uplašio? Samo treba staviti poklopac, zatvoriti uši i to je to. Wow! U pomoć! Ovo je kiša od kokica. To je to. A umjesto kante stavit ću kokice ovdje. Sipat ću malo sirupa od jagoda i to je to. Biće slatko i strašno, baš kao što volim. Kako vam se čini? Jao, to izgleda jezivo. Je li osjećate čudan miris? O ne, moje kokice. Zaboravila sam na njih. O ne, sve izgorelo. Fuj. Koliko još da čekam? Gladna sam. Prijatno. Ovo? Jao, zašto iz ove kese izlazi dim? Zar je ovo jestivo? Fuj, neću to jesti. Ove kokice su baš lepe, rado ću ih probati. Sviđa mi se. O, čini mi se da znam ko je napravio ove kokice. Dobro, probat ću. O, super! Wednesday, ti si pobedila? Kako to? Drago mi je. A sad mi se jede lubenica. O, to je lako. Sad ću iseći ovako. A kora će spasti od jednog udarca. I kija! Ja sam rekao. Šef je baš jak. Gdje je moj blender? O, evo ga. Stavljam lubenicu unutra. Obavezno stavljam poklopac. I uključujem. Trenutak i... Ej, zašto tako sporo? Treba staviti maksimalnu brzinu. Tako je bolje. O, da. Moj sok je spreman. Sad ću ga preliti u koru. To je genijalna ideja. Cool. A sada treba to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć sprejeva. Odlično mi ide. To je to. Moj žele je spreman. Sad mi treba kašika za sladoled. To je odlična ideja. Ja ću koristiti mač da bih isekla lubenicu. Uvek nosim mač sa sobom. To je to. Lubenica je izgubila. Sad ću uzeti nož i seći komade i staviti ih u činiju. Stvar, dođi ovamo, treba mi tvoja pomoć. Uzmi nož i napravi zube za našu ajkulu. Nije loše, ali pamti da zubi moraju biti oštri. Svaka čast stvar, zadovoljna sam. Sada treba staviti sve komade unutra. Tako je. Odlično, ali nešto nedostaje. Znam. Svi vole igrati sa barbikom. Tako je. Jo, moja jadna barbika. Pojela te ajkula? A dobro, ovo je izazov, a znači moram da se borim. Uzet ću nož i početi da radim. I seći ću lubenicu. A zatim jagode, obožavam ih. I također mi treba kiwi.
Ostalo je sve lepo poređati. I napravila sam picu, pogledajte. Što više šarenih voća, to je bolje. O da, moja slatka pica je prelepa, ali treba dodati još moju omiljenu čokoladicu. Sad ću je otvoriti. Prelepa je. Ali treba će mi samo kokos. Čokoladu ću pojesti. Sipat ću ga na svoju picu i to je to. O, da. Jeste završili? Čekam. Još malo? Završila sam. Prijetno. Wow! Šta je ovo, Ajkula? Čije su to noge? O, ovo je Barbika. Spasila sam te. Vreme je da probam lubenicu. Njam, njam, njam. Kako je slatka. Oduševljena sam. A za picu imam poseban nož. Sad ću je brzo iseći. Eto, sad mogu da probam. To izgleda prelepo. Jao, a ukus je još bolji. Svaka čast. Ostalo je probati šefovu lubenicu. Sladoled, a nije loše. Sad ću ga probati. O, da, to je jako ukusno. Obožavam ukus lubenice. Divno. Spremna sam da ga jedem non stop. Oho, tu je još i žele. O, nešto sam se smrzla. Dakle, pobedila je Barbie. Čestitam. To, konačno, jeste čuli? Ja sam najbolja. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sa džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako.
Prijela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. O, čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. O, da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. O, da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. O, kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela, ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. O, a to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. A vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Bravo, lubenicu. O, da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. O, ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo. Može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno?
vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. Da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspjela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno! Hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta! Ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Ja ću otvoriti, dobro? O, ne! Kakav užas! Ne, nema šanse. Imala sam sreće. Neću to jesti. O, ne, samo ne to. Da li ću stvarno morati da jedem ove crve? Jadna ti. Emma, počni ti. Ne, hajde bolje ti, Jess. Nema, hajde ti. Ne, ti. Hej vi, dosta. Jess, ti si prva. Molim vas. Ne. Uf, kako su lepljivi i gadni. Moram samo da ga liznem i to je to. Fuj. Moram odmah isprati usta. Šta je to? Je li to crv na mojoj glavi? U pomoć. Izgleda da je nestao. Sjetit ću ti se toga, Jess. Ali slučajno sam Betty. Emma, izvoli. Ja? Pa dobro. Gledajte kako se zabavno trza. Hajde, jedi ga, Emma. Brzo. Dobro, kako god kažete.
Stvarno nije loše. Želim još. I još. O, da. Ja, kako to radi? Fuj. A, šta vam je sa licima? Hoćete i vi crva? Ne, sklonite od mene. Ma šta vam je? Gledajte. Eto, probajte. Pa... shvatam. To su želecrvi. Daj, baš su ukusne. Dajte to meni. Prelepo. Izvinite, veoma sam gladna. Pa, devojke, šta nas čeka ovaj put? Ja ću da pogledam. O, ne, šta je to? Izgleda vrlo neprijatno. Jo, nadam se da neću morati da jedem to. Pa, hajde da pogledamo kartice. Juhu, blago meni. Da, da, da. Ne, zašto baš ja? Ali, kako ću to jesti? Ha, gubitnici. Hajde, Jess, počni. Liži to. Jo, izgleda zastrašujuće. Mogu li da ne radim to, a? Stvarno mi te je žao, ali liži. Baš si zla, Betty. Fuj, kako gadno. Sad želim da obrišem jezik. Jesi li vidjela njenu facu, Emma? O, pa sad je tvoj red. Ne, hvala. Hajde da me preskočimo. Pa dobro, sad ću. Šta? Kakav je to zvuk? O ne, živ je. Kakav užas. Jel si ti plašiš, Jess, a? Ovaj put ja skidam poklopac. Fuj, bit će kiselo. To, konačno mi se posrećilo. Da, da. Ne, pa zašto? O ne, jadna ja. Pa Emma, hajde, počni. Ja? Pa dobro, uradit ću to brzo. Čekaj, ne tako brzo, draga. Prvo ću ga lepo iseći. Ovako. Izvoli, sad možeš lizati. Emma, srećno. Dobro, probat ću. Juj, kako kiselo. Bje. Eto, završila sam. Nemoj žuriti, Emma, još drugi deo. Drugi? Jao, Jess, stvarno si mnogo zla. Eto, gledaj. Jesi sad zadovoljna? Završila sam. Izvoli. Betty, limun je sad potpuno tvoj. Ne, odbijam da ga jedem. Neću otvoriti usta. Hej, ko si ti ovdje, a? Emma? Dobro, razumela sam te, Jess. Jel te golica? A ovako? Emma, prestani. Jao. O ne. Sav sok iscurio. Kako kiselo. Jao. To je nemoguće. Jadna ja. Da si vidjela svoje lice, Betty? Mogu li ja skinuti poklopac? Kokos? Pa dobro. To je već bolje. Eto, danas neću jesti kokos, šteta. A ja ću ga polizati. A ja ću ga pojesti. Cool. Pa, dođi kod mene, mali moj. Kako da ga otvorim? Pokušat ću da pokucam. Tako je. Sad će sigurno uspjeti. Sigurna sam. Šta? Opet neće? Dobro, probat ću ovako. Joj, kako boli.
Šta? Nije mu ništa? Sad ću ga sigurno otvoriti. Ups. Hej, kokose, stani. Nećeš otići od mene. Ja. Joj, moja ruka. Hoćeš se još dugo ludirati? Morat ću tako da ga ližem. Idemo. A? Šta mi je to na jeziku? Bije. Odvratno. Izvoli, Jess. Kokos je sad tvoj. Hvala. Pa, hajde da vidimo. O, odlično. Baš lako se otvorio. Šta? Kako si to uradila? Probat ću ga. Prelep je. Jo, i meni se jede kokos. Daj mi bare malo. Pa dobro, jedi ga sama. A ja nisam ništa dobila. Wow, imate divne kafiće. Hajde da opremimo sve kako bismo primili goste. Počet ću da opremam svoj kafić sa krofnama. Moram da okačim veliku krofnu sa policama na zid. Na njih ću staviti teglice sa raznim slatkišima kojima ću ukrašavati svoje omiljene krofne. O, kako cool! A sad ću izložiti gotove krofne, tako da svaki posetilac mogao izabrati onu koja mu se najviše sviđa. Osim toga ću imati krofne na štatićima da niko ne bi zaprljao ruke. I još jedno mesto za obične krofne sa glazurom. Postavit ću pored fontanu sa čokoladom od jagode, u koju svi mogu umakati krofne. Mislim da sam sve sredila. Dakle, ko je sljedeći? Sad ja. Imam radnju sa sladoledom. Treba da zalepim par stikera sa sladoledom na zid. Izgleda cool. A sad ću staviti aparate sa slatkim konfetama. One su tako ukusne i šarene da će moji klijenti sigurno biti oduševljeni. Zatim ću rasporediti sve vrste sladoleda. Imam ga svih ukusa. Ostaje samo da stavim policu sa kornetima. Ukrasio sam ih raznim slatkišima da budu još ukusniji. O, šta rade devojke? Sve super, Jo! Koji sam baksus? U redu, moram da se saberem da bih što pre sve pripremila za dolazak gostiju. Ovdje ću staviti sva pakovanja za moju hranu, a ovdje će biti plakati sa jelovnikom gdje svako može da odabere mjesto za sebe. Dakle, skoro sam završila. Još par detalja. Preostaje samo da zapalim roštilj. Op, eto, sve spremno. Wow, a vaši restorani izgledaju tako sjajno. Jedva čekam da dođu prvi kupci i probaju vaše jela. Ali pre toga treba opremiti ne samo kafić, već i dvorište, da gosti mogu da sednu i lepo jedu. Wow, super! Odlično vam ide. Već vidim prve klijente. Oho, to je policajka i lopov. Oho, kafić sa krofnama, obožavam ih. Oho, kakva slatka prodavačica. A želim ovu krofnu. Jo, toliko sam gladan. A mogu li ja dobiti ovu malu krofnu? Molim vas, gospođice. Što? I ti želiš krofnu? Dobro, ovo sigurno nećeš probati u zatvoru. Zato sam spremna da te počastim jednom krofnom. Odličan izbor. Hajde da vam napravim svežu ukusnu krofnu sa čokoladom od jagode i mlečnom čokoladom. I dodat ću lepe šarene konfete. Izvolite. O, to izgleda fenomenalno. Hvala, pužo. Hajde da jedemo pre nego što te odvedem u zatvor. Prijatno. Ovo je jako ukusno. Da. O, šta je ovo, zemljotres? O, kakav veliki dečko. Zdravo, jako mi se jede sladoled. Ovaj. Dobro. Sad ću smisliti nešto. Stavit ću kuglicu sladoleda od jagode. Mada, znate šta? Mislim da bih vam mogao staviti sve ukuse.
Želim sladoled. Naravno, probajte. Super. A tamo su prave krofne. Super. Jako bih voleo da probam ovu ogromnu krofnu. Nisam sigurna da ću moći da vam je dam. Sam ću je uzeti. Baš mi se sviđa. Moram je dohvatiti. Da, još malo. O ne, sad ću uništiti moj kafić. Treba da poboljšam njegov kornet sa sladoledom. Da mu se svidi više od mog dekora. Hej, a vidiš šta imam za tebe? Izgleda fantastično. Prelepo. Super, krofni sladoled. Šta može biti bolje? Gde sam ja? Nalazite se u McDonald'su, jeste gladni? Da, baš sam gladna. Odlično. Napravit ću vam svoje omiljeno jelo. Nema ga čak ni u meniju. Pravim ga samo za posebne goste. Moram dodati više naljepca i sira. Sad ću to sve uviti. Gotovo. Stavljam u pakovanje. Dodajem pomfrit. I sigurno će vam se jako dopasti ova igračka. Wow, liči na mene. Tačno, stavit ću je u Happy Meal. Ulazi. Šta vam je? Ne brinite, sve je u redu. Moram da vam sipam Pepsi i to je to. Mislim da će vam se sigurno svidjeti. Jauda i slamčica. Prijatno. Wow, cool. Jedva čekam da probam. Niste platili? Ojoj. Dobar dan, Itane. Čuo sam da imate najukusniji sladoled u gradu. Mogu li probati? Želim čokoladni sladoled. Nema problema. Sad ću napraviti čokoladnu kuglu sladoleda u čokoladnom kornetu. Bićete oduševljeni 100%. Prijetno. Wow, izgleda jako dobro. Ali može li biti veći? Još veći? Važi. Dodat ću još jednu kuglu. Još veći? Okej, onda još jednu kuglu. Da, to je ono što mi treba. Jedva čekam da probam. Znate, čokolade nikad nije previše. Dodat ću još čokoladni sirup. O da, ovo je prava čokoladna bomba. Treba probati. Da, fantastično. Da li je ovo Wednesday? U mom kafiću? Hoću hamburger i jedan koktel. Kako god kažete. Sad ću napraviti hamburger za Wednesday. Ovo će biti najukusniji hamburger koji je ikad jela. A sad ću napraviti koktel. Treba mi što više borovnice i mleko. Sve to treba promešati. Odlično. Samo da prelijem sve u čašu i može se poslužiti. Prijetno. Hvala. Probat ću hamburger. Ukus je običan. A kakav je koktel? Sad će nešto biti. Ovo je eksplozivan napitak. Zaboravila sam da upozorim. Oho, kako mnogo klijenata. Čestitam, vaši kafići su sad veoma popularni. Baš mi je drago. Oho, to je izazov, velika, srednja i mala hrana. I ovog puta drugari su dobili Nutellu. Kako mala slatka teglica. Sad ću probati ovu Nutellu. Da, divno. Baš mi se sviđa. Ideja. Uzet ću presu za beli luk, a stavit ću Nutellu unutra, a zatim pritisnuti. Juhu! Gledajte, izašla je čokoladna pasta. Teglica se zaglavila, ne mogu da izvadim. Uspela sam. Tracy, ti si tako smiješna. A da, sad idemo red. Znate šta, ja obožavam Nutellu. Dobro, što sam dobio srednju porciju. Imam čak i specijalnu kašiku za nju. Sad ću probati. O da, to je pravi užitak. Divno, mnogo mi se sviđa. Dovoljno, sad idemo red. Otvaram. Ona je tako ogromna. Ne mogu da je otvorim. Jel se poklopac zalepio ili šta je bilo? Moram nešto da smislim. Tačno. Uzet ću bušilicu i napraviti u poklopcu rupe. Da, tako je. Još malo.
Odlično. A sada treba okrenuti ovu teglu. Ja, ovo nije tako lako kako se čini, ali uspeću. Da, svaka mi čast. Gledajte, kako mnogo čokoladne testenine. Neverovatno. Hoću što pre da probam. To je preukusno, a meni se mnogo dopada. O, Martin, da li misliš isto što ja? Da, hajde i mi da probamo. I šta radite? Jesam vam dozvolila? To je moje. Pa dobro, ješću štapićima da vama manje ostane. Ovo je suviše ukusno. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Oho, kako dugačka špageta. Ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Kuda sve nestaje? Šta? Jill, jesi sve to pojela sama? Kakav stomak imaš? U šoku sam. I ja? A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. A Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da, ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom sve bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama, a meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. Ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu. Pazi malo, Stacy, za malo da oboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu. Stani! Zapravo ja sam sledeća. Dođi kod mene, moja kolica. Sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvaćem. I sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele i obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super.
Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim? Trebao si brže da žvačeš. O, vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Ajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? O, tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. O, znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Ok, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. O, da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? O, hvala što ste mi rekli. Sad ću sve dobrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad idemo red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepa. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. O, ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. A da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? O ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. O da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo.